partida da ima drugova pokolja. Iz prva rata. Zašto tamo pločiću imamo 130 i to iz druge rata. Samo ima ovaj razlika koji ima iz prvog, ima krša i druge ima pločića. Sad, on malo gore u naše groblje, ima 8000 Francuza. Druge sana, pošto ima 3000 Italijana. Još malo dalje ima 2000 Engleza i 400 Rusa. Tako svega ima 21000 i od toga ima 8000 Srba. Sad dole, svaki ploču u zid ima kutija kosti. Zatvoreno sa mermne ploče, ne može biti kosti. I tamo piše ime prezime i mesto rođenje za koliko su zna. Zašto ima jedna velika broja, piše samo ime prezime. Ovo napiše četak, bataljon, pun, divizija, dobrovolja, ti piše da. Sada, šta ima razlika? Van ima 2000 grobova, oni umili u bolnici. Ranjeni od bolesti, ono sa hrenu zemlju. Oni koji ima dole, ko bio na front, na kaj Maksalana, ko čuste kaj Maksalana. Ono sa hranje tamo, posle 10 dana prenete ovde. To je spomna prvi kralj Aleksandar 28, posle preza front. Tako svaki posle učiti ima kutija kosti, piše ime prezme. I mesto rođen za koliko zna. Misliš koje mesto kod deda? Mi smo iz Medveđe. Medveđe? Koji Medveđe? Kod Leskovac, kod Trstenika? Kod Leskovac. Da, sve ima. Mnogo piše. Medveđe, a ne piše koji Medveđe. Ima i Despotovac. Grupa, jel te? Jel te grupa?